Nije ovaj rezultat slučajan. Upravo prethodnih dana i gostujući na vašoj televiziji i u Soko Presu i mnogim drugim televizijama je upravo ono, to ono što sam pričao, da je ovo rezultat prethodnog četvorogodišnjeg rada. Vi ste sigurno primetili da za razliku od drugih gradova i opština, a to je inače i uobičajeno kad su parlamentarni i lokalni izbori u pitanju, da na lokalnim izborima idete s nekim procentom od 10% manjih nego na parlamentu. Međutim, Soko Banja se po tome izdvaja. Mi smo na republičkim izborima imali 66% glasova za Srpsku naprednu stranku, a isti taj procenat imali smo, pa čak možda i veći, na lokalu. Znači, građani opštine Soko Banja, i pored toga što možda nije sve bilo idealno, ali videli su koliko smo se mi trudili, borili, da svima nama danas i sutra bude bolje. Znači, dosta tih projekata je rađeno i za razliku od neke prethodne vlasti, ulagali smo dosta i u seoskim mesnim zajednicama. Na ovim izborima koji su održani 21. juna 2020. godine, od ukupno upisanih birača 13.743, izašlo je 7.422 birača, što u procentu iznosi 54%, pa možda se popne do 55%, što je izvanredno. Znači, niko Srpskoj naprednoj stranci sledećih 4 godina ne može da ospori legitimitet. I ono što je interesantno, pričao sam sa dosta starih kolega političara u Soko Banji, a to je onaj broj glasača koji je dalo glas Srpskoj naprednoj stranci, a pričamo od 5.000 glasača. Znači, ostaćemo upamćeni, i to ranije nikada se nije desilo na teritoriji opštine Soko Banja, da 5.000 ljudi podrže jednu listu. Takođe, moram i da vam saopštim, na 2 biračka mesta ponovit će se izbori i odmah da vam kažem da ne dovedem u sumnju neku veliku nepravilnost. To su neke tehničke stvari, tiču se, nisu upisivali na biračkom, po ovom biračkom spisku nisu se potpisivali. To se desilo u Čitluku, a u Jezeru komisija koja je išla po kućama nisu vodili računa o nekim tehničkim stvarima i iz tog razloga se tamo izbori ponavljaju i oni su zakazani za nedelju 28. juna.